Gospodin Bojeviću, Akademija arhitekture, čiji ste član, iznela je nedavno ozbiljne primedbe na projekat Beograd na vodi. Istovremeno počela je nekakva registracija za kupovinu stanova u dve kule. Gradonačelnik Siniša Mali kaže da se na takav način vidi koliko je taj projekat ozbiljen i da građani veruju u Beograd na vodi. Šta vi kažete? Pa evo ovako, ja upravo mislim da taj projekat pokazuje, ta prodaja u Kanu, pokazuje koliko to nije projekat, koliko je to neozbiljno. A evo zašto je neozbiljno. Te dve kule po 20 spratova koje su predmet prodaje ne postoje u maketi. Zatim, ne zna se gde će one biti. Zatim, one nisu isprojektovane i prodaje se magla, nema stanova. Zatim, to što oni sada rade, pipkaju tržište, kako je to neko od gradskih funkcionera izjavio, to je nešto što se u normalnom postupku planiranja zove feasibility studija, koja se bavi istraživanjem stambenog tržišta, odnosno stambenih potreba, odnosno onoga što na tržištu stanova u Beogradu može da se proda. To je trebalo uraditi... Da, u kojoj fazi? Prvo, dakle, a ne praviti ceo ovaj cirkus, ceo ovaj happening i tako dalje. Da li ste dakle to sve rekli na sastanku koji je bio organizovan sa gradonačelnikom? Gospodin Mali je rekao da su oni proučili deklaraciju, da se oni ne slažu i da su nas pozvali da nam objasne šta nam nije jasno. Mikica Mitrović je odmah stavio primedbu na transparentnost. Na to je dobio odgovor da je sve transparentno što se radi. Šta je transparentno? Gde je ugovor sa Arapima? Šta se daje i pod kojim uslovima? Šta su beogradski benefiti o tome? Šta mi dobijamo time? I tako dalje, i tako dalje. Šta je tu transparentno? Dakle, mi mislimo da je ceo postupak vođen na način kako se ne radi i u metodološkom smislu i u ovom odnosu prema gradu, prema građanima i tako dalje, i tako dalje. Tu se otvaraju ogromni problemi. U tom razgovoru sa gospodinom Mali, gospodin Mali je dakle rekao da je to sve transparentno i onda otišao na jedan sastanak. Tada je postalo jasno da mi možemo da razgovaramo samo o tehničkim pitanjima. I ja sam onda rekao da mislim da je planiranje Beograda po sistemu, investitori su kupili zemlju, pokazali šta hoće, gde hoće, a onda će gradske institucije da urade obrazloženje za te želje i da mi to zovemo planiranjem. Ja sam rekao da to nije planiranje, da je to kraj planiranja u Beogradu i da je to kraj institucionalnog sistema u Beogradu. Jer mi šta imamo? Mi imamo situaciju da Urbanistički zavod ne planira Beograd na vodi, nego piše obrazloženje za onu maketu. Dakle, to je jedan potpuno druga stvar, za to nije potreban Urbanistički zavod. A kako je moguće da je došlo do takvog nekako različitog tumačenja tog sastanka od strane akademije i od strane gradske uprave koja odmah izdala saopštenje? Veoma je jednostavna stvar. Veoma je jednostavna stvar. U neobaveznom delu razgovora je rečeno da te ekscesivne građevine, visoke i tako dalje, izazivaju reakciju i tako dalje. Samo Mikica je to rekao. On je tamo posazidao dva solitera, nisko u beogradskom pejzažu, a ovdje se radi o šumi solitera 60, 80, 100 i ovaj veliki 220 ili 240 metara, kontroverzne su informacije. Mi, razume se, nismo protiv investiranja, ali mislimo da u jednom organizovanom društvu, u jednoj pravnoj državi, ne može se menjati pravni poredak za pojedinačnog investitora, pa ma ko on bio, ma koje pare imao. U državi Srbiji i u Beogradu uvodi se u stvari svojevrsno vanredno stanje zbog jednog investitora i jedne investicije. A izveštaj Bloomberga koji je objavila Politika pre 2-3 dana pokazuje da oni nemaju 3 milijarde evra. Da će se oni finansirati iz kredita i svojih para i tako dalje. Šta će im krediti ako imaju 3,5 milijarde? To pišu u novinama, to nisam ja izmislio. Vi govorite o tome da će tu biti dakle dosta nekih tehničkih problema
bit će potrebna ogromna saobraćajna rekonstrukcija da bi to moglo da funkcioniš. Isto tako, potrebno je dovesti ogromnu količinu vode, ogromnu količinu energije i za 2 miliona kvadrata ogromnu količinu otpadnih voda treba izvesti. Dakle, ti problemi se maketama ne mogu da elaboriraju. Oni se moraju elaborirati vrlo ozbiljnim analitičkim postupcima da se stvarno vidi koliko to staje, koliko to košta i ko tu šta treba da plati. Kao i u ovom predlogu zakona lex specialis za utvrđivanje javnog interesa, oni skreću pažnju na jedan podatak gde kažu da će sve to o čemu vi govorite, dakle priprema infrastrukture, što će biti i troškovi Republike Srbije, iznositi negde oko 33 milijarde dinara. Onaj ko veruje da sa našom građevinskom operativom, koja je potpuno uništena, može da zida solitere od 60 i 100 metara, taj nema pojma o tome gde živi. Mi smo propali na izgradnji koridora i puteva, jer našim građevinskim firmama se nije dalo ni da prave takozvani trup puta, nasip puta. Sve su im uzeli u korist stranih izvođača. Mi za to nemamo operativu. I onaj ko veruje da za 3-4 godine može da napravi 2 miliona, 1.850.000 kvadrata, taj je apsolutni diletant. Taj nema veze s poslom koji treba da radi. Prema tome, oni to ne mogu napraviti. Oni će samo započeti posao i napraviti Beogradu velike razvojne i druge probleme. U kom smislu, kad kažete, započet ćete? Vi ćete morati da radite rekonstrukciju, ozbiljne rekonstrukcije elemenata gradske strukture za objekte malog kapaciteta. Oni će izgraditi 5% od 1.850.000 kvadrata. A vi ćete morati da predinvestirate u to i vi onda izmeštate autobusku stanicu, pa izmeštate železničku stanicu, pa radite ovo, ono i tako dalje. I kad podvučete crtu iza toga kroz 3 godine na kraju mandata, bit će da je Beograd potrošio više para nego investitor. Ali koliko vam se to čini realnom onda ova cifra, 300 miliona evra? Ne, ona apsolutno nije realna, to o tome ne treba razgovarati uopšte. To je takođe spinovana priča, razumete, da se građani, kako bih rekao, ubede da je to sve tako i tako dalje. Kao što su nam pričali, to je Savski most na Adi. Onda je rečeno, pa ne, za 150 miliona evra mi ćemo da napravimo viseći most, reprezentativan, monumentalan, i tako dalje, i tako dalje, i tako i urađeno. Poslednja cena za taj most, koja je saopštena javnosti, je 405 miliona evra, a još nisu urađene bile navozne rampe, pristupni putevi i tako dalje i tako dalje. Postoje kod nas ljudi koji se bave investicijama, koji su izračunali da u najboljoj varijanti za Beograd taj će most sa kamatama da košta 850 miliona evra. Umesto 150. Ali toliko košta prestiž, toliko košta marketing i tako dalje. Đilas je mislio da će taj most da bude njegov predizborni adut. A ja sam ubeđen da je taj most ranio Demokratsku stranku. Beograd na vodi je isto jedan veliki predizborni adut Srpske napredne stranke. To je jedno od najvećih njihovih obećanja. Vidite, mene bi to radovalo, ali svugde u svetu se smatra da je demokratija pitanje procedure. Ako vi prekršite sve procedure, onda živite u nekom nesporazumu sa društvom u kome ste. Koja će to naša firma moći da plati kubik vode koji se ispumpava na 240 metara visine i zašto bre da ga plati? Kome bre to treba? Dakle, tu se radi o fundamentalnim nerazumevanjima stvari. U prvoj onoj verziji koja je objavljena, vi imate projektanta koji je izjavio, kako javljaju novine, da uopšte nije bio u Beogradu, ali on je bre isprojektovao kulu i u sred Save. Ja sam to napao negde u martu prošle godine u časopisu koji ja uređujem, a u aprilu i maju smo imali biblijski potop. Kakav soliter u sred Save, to tehnički može,
ali to je idiotija. Da. A sad, vi kad kažete to, kome to treba? I onda sad mi sad svi zapisamo, ok, pričamo o nama, pričamo o našim gradskim vlastima, o tome da li to treba građanima, a šta će to investitoru? Zašto neki bogati ljudi hoće da ulože ovde 3 milijarde evra? Kad, eto, nema ekonomske studije, ne zna se kome će da prodaju sve te silne kvadrate. Pa ja mislim da oni neće uložiti 3 milijarde evra. Ja mislim da će oni uložiti jedan ekonomski minimum da izvuku maksimalni profit iz male investicije i da odu. Jer, pazite, šta bi trebalo da nam pokaže studija fizibiliteta? Koliko je stranaca kupilo kvadratne metre kod nas? Koliko smo mi to dedinskih lokacija i dedinskih vila dali tim ekskluzivnim stambenim potrebama ambasada velikog biznisa? Gde nam je to? Gde nam je taj interes koji će da nam dovede, ne znam, holivudske zvezde ili ne znam koje tamo zvezde koje će da kupe apartmane od po 600, 300, 500, 600 kvadratnih metara i da budu u njima 10 dana godišnji. I šta to Beograd ima što nema Rim, London, Ženeva, Pariz, Berlin i tako dalje? Zašto bi oni skrali te svoje pare ovde? Dakle, sve su to lepe želje. Taj plan, prostorni plan je neko izmenio, odnosno napravio, GUP je neko izmenio, lex specialis opet neki stručnjaci pisali, jel tako? Urbanistički zavod Beograda je stajao iza svega toga i Republička agencija za prostorno planiranje dok nije ugašeno. Da, dakle, to su svi neki stručnjaci u ovoj zemlji. Kako te neke stvari koje vi sad spominjete nisu ranije rekli? Oni to ne mogu da kažu, oni su državni činovnici, oni moraju da rade što im kaže gazda. Prema tome, vi ne možete očekivati da državni nameštenik koji prima državnu platu za rad ili za nerad reaguje na bilo šta što njegovi pretpostavljeni rad. To nema nigde u svetu. Prema tome, oni su slušali naređenje i radili što im gazda kaže. Oni jesu stručnjaci titularni, to su ljudi bez javnog statusa, to nisu javne ličnosti, to je činovništvo urbanističko, ovako i onako i tako dalje. A da li je to uvek tako bilo? Jer evo kažete u vašoj deklaraciji stručnjaci nekad veoma poštovanog urbanističkog zavoda Beograda, što znači da su nekad... Dakle, mi imamo inženjersku elitu ovde koja je gradila po celom svetu kad ova gospoda Arapi nisu znali šta je lopata. E, sve je to stavljeno van upotrebe da bi tamo neki maketar nama sad objašnjavao kako treba da se gradi grad, ovaj grad u kome mi živimo i u kome smo proveli živote. A gospodin Siniša Malić je, čim je ušao u mandat, posle godinu dana, nama da objasni ono što nama nije jasno. Nama je toliko sve jasno da smo zbog toga i napravili deklaraciju. Stvari mnogo jednostavne. Prema tome, svi ti ljudi koje vi spominjete imaju diplome. A ko je tu stručnjak, to je mnogo veliko pitanje. Rekli ste mi malo pre da je na sastanku sa gradonačelnikom Sinišom Malim bio i gradski arhitekta Milutin Folić. Javnost uopšte ne zna ni kakvo je mišljenje gradskog arhitekte Milutina Folića o samom projektu Beograd na vodi. Šta je on rekao na tom sastanku? On je nama objasnio da to rade vrhunske svetske firme. Ja vam rekao koje firme? Pa rekao je, spominio neko imena, ali ja kad sam video Soliter u Savi, ja sam shvatio da su to budale. Ja ne znam reference gospodina Folića, ja nisam video te reference, ja ne znam šta je on uopšte uradio u urbanizmu da bi zaslužio takvu funkciju, to morate njega da pitate i one koji su ga imenovali, ali ono što je on pričao bilo je pričanka. Pričanka. Dakle, to je bilo, kako bih rekao, neubedljivo i smešno za moje shvatanje stvari i razume se, kako bih rekao, ja sam otišao potpuno ubeđen, ubeđeniji nego ikad, da je reakcija akademije bila opravdana, bila ispravna, bila čestita i tako dalje. Gospodine Bojoviću, hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Živim.